Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nam je dat jedan kompleksan broj, potrebno je da nađemo koliki je zbir njegovog realnog dela plus imaginarnog dela. Imamo dosta komplikovan ovaj izraz u zagradi, dakle imamo 2 plus 4i kroz minus 1 plus 3i. Pre nego što to dižemo sve na 2019. stepen, potrebno je ovo malo da se uprosti. To možemo da uprostimo racionalisanjem. Ali za početak možemo i ovde malo da neke stvari popravimo. Mogu recimo ovo 3 i minus 1 da opravim. Znači, umesto bude minus 1 plus 3, da bude 3 i minus 1, a gore neka ostane 2 plus 4. I onda ja sad želim da racionališem. Racionališem tako što i gore i dole množim sa ovim razlomkom, ovim delom razlomka koji je bio u imenjocu, samo suprotnog znaka, znači množimo sa 3 plus 1 i gore i dole. I šta dobijamo? Dakle, dole dobijamo proizvod 3 minus 1 što množi 3 i plus 1, a gore dobijamo da izmnožimo 2 plus 4 što množi 3 plus 1. To mogli smo iz ovog 2 i 4 da izvučemo 2 ispred zagrade, ali dobro, nema veze. Malo će biti komplikovanije. Ajmo da vidimo dole šta je ovo. Dole, kad imate nešto minus nešto što množi nešto plus nešto, to nam liči na formulu za razliku kvadrata. Znači, to će biti po formuli za razliku kvadrata prvi na kvadrat minus ovaj drugi na kvadrat. A gore ćemo biti prinuđeni da izmnožimo svaki sa svakim. Znači, 2 puta 3 to je 6 i onda imamo 2 puta 1 to je plus 2. Znači, sa dvojkom smo množili plus 1 i sad sa 4 množimo 3 i sa 4 množimo plus 1. Znači, plus 3 puta 4 12 puta i na kvadrat plus 4 puta 1 to je 4i i to je sada dalje jednako. Ovde dole imamo 3i na kvadrat kada to kvadriramo, trojka kad se kvadrira je 9 i kada kvadriramo i na kvadrat minus 1 na kvadrat je 1. A gore imamo ovo ovde, to je 12i na kvadrat, imamo 6i i plus 4i to je plus 10i i plus 2. To je sada dalje jednako. Gore možemo da izvučemo dvojku kao zajednički ispred zagrade, a u zagradi će ostati 6i na kvadrat plus 5i plus 1, a dole imamo da je i na kvadrat minus 1, znači množimo 9 puta minus 1, to je minus 9, i ovo minus 1, to je minus 10. To je dalje jednako. Možemo skratimo dvojku i desetku sa 2, ovde će ostati 5, znači dole imamo minus 5, a gore u zagradi ovo i na kvadrat menjamo sa minus 1, znači bit će 6 puta u zagradi minus 1 plus 5i plus 1, to je dalje jednako minus 5, 6 puta minus 1 je minus 6 plus 5i i plus 1, to je dalje jednako 5i, prepišemo minus 6 plus 1, to je minus 5 pa kroz minus 5, to je dalje jednako gore peticu možemo da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati i minus 1 kroz minus 5, pa skratimo ovu peticu i peticu i dobijemo da je to minus u zagradi i minus 1. Tu možemo taj minus i da ubacimo u zagradu sad ovaj, ne znam kako god nam odgovara, a možemo tako i da ga ostavimo ispred zagrade, sve jedno je. Ajmo sada da vidimo čemu je jednak ovaj naš kompleksan broj. Ovaj naš kompleksan broj koji smo imali cet da je jednako 2 plus 4i kroz minus 1 plus 3i na 2019 će biti jednako ovome na 2019. Sad mislim da li ovaj minus da ubacim, da li da vas bunjam, ajde ubacit ćemo, znači ovaj minus kad ubacimo u zagradu bit će da je to 1 minus i, znači samo opravnemo znakove ovim u zagradi, znači to će biti jednako kao da tražimo koliko je 1 minus i na 2019, odnosno koliko je 1 minus i na 2019, mogu da napišem kao 2 puta 1009 i plus 1. Jer zanima nas ovo da kvadriramo malo, da ga uprostimo, znači imat ćemo da je to 1 minus i na kvadrat, pa sve to na 1009 i puta 1 minus i na prvi.
to je dalje jednako 1 minus i na kvadrat rešavamo po formuli za kvadrat binoma, znači to će biti prvi na kvadrat, odnosno 1 na kvadrat, to je 1 minus dvostruki prvi puta drugi, znači minus 2 puta 1 puta i plus drugi na kvadrat, to će biti i na kvadrat, pa na 1009 puta 1 minus i na prvi, to i ne mora se piše da je na prvi, to je dalje jednako 1 minus 2 i, a rekli smo da i na kvadrat minus 1, pa sve to na 1009 puta 1 minus i, možemo ovde da poništimo 1 i minus 1 i dobijemo rezultat minus 2 i na 1009 puta 1 minus i. Sad možemo ovu minus dvojku na 1009 da izvučemo ispred zarade, znači bit će minus dvojka na 1009 puta i na 1009 i puta 1 minus i. E sad, ajmo da vidimo koliko je i na 1009. I na 1009 će biti jednako i na, sad nas zanima da dobijemo i na četvrti stepen, pa sve to na nešto, jer i na četvrti je po formuli jednako 1. Znači ja to mogu da napišem ovo 1009 kao i na 4 puta 252 plus 1. Odnosno to će biti i na četvrti, pa sve to na 252 i puta i na prvi. I na četvrti je 1, znači to je 1 na 252 puta i na prvi je i. 1 na 252 je 1, nema potrebe ga pišemo, 1 puta i je i. Znači dobijamo da je ovo i na 1009 zapravo samo i imamo da je to minus 2 na 1009 puta i puta 1 minus i. Odnosno to je dalje jednako minus 2 na 1009 puta i minus i na kvadrat, odnosno to će dalje biti jednako minus 2 na 1009 puta i na kvadrat je minus 1, pa to minus 1 i ovaj minus će biti plus 1. Znači dobijamo da je, ako množimo i dobijemo realan deo, množimo sa jedinicom ovo minus 2 na 1009 da bismo dobili realan deo, znači realan deo je minus 2 na 1009, a imaginaran deo je kad množimo s ovim i, znači bit će minus 2 na 1009 i. Potrebno je da nađemo koliki je realan, a koliki je imaginaran deo ovog rešenja i da saberemo, znači koliko je realno c plus imaginarno c, pa realan deo od c je minus 2 na 1009 plus imaginarni deo je minus 2 na 1009. Ovo i ne pišemo, nema potrebe da se piše, znači ovo je imaginaran deo, a ovaj ovde je realan deo. To je dalje jednako minus 2 na 1009, minus 2 na 1009, to će biti, dva puta imamo ovo jedno te isto, znači to će biti 2 puta minus 2 na 1009, a ovo 2 je isto što i 2 na prvi. Pa ovaj minus možemo da izbacimo ispred zagrade, imat ćemo da je to 2 na prvi puta 2 na 1009, odnosno to je minus 2 na 1 plus 1009, a to je minus 2 na 1010. Znači dobili smo da je rezultat, vrednost ovog izraza, minus 2 na 1010, zaokružujemo kao tačan odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.